Eto ti mi izabere, danas ti imaš. Recite, kaj vi nama preporučate? Ja ne znam što vas zanima, točno. Kava, čokolada, alkohol? Alkohol ne. Okej, okay. Kava. Mi smo baš ljubitelji za... Više kave. Kave. Ćete neke vinske sada, napravim tipa gingerbread i Rudolfa, ili to sa apple pie okusom? Zanima me ona kava, kaj je plava u šali. Aha, od Galaxy, znači to je... Obična, to je obična kapućina, ali crtamo gore onda galaksiju ili sad po zimi papuljicu i tako. Može onda to, onda dvije može. Može. Ošte jedan, jedan. Da, može. Znači, nećemo ponavljati, sad ćete pa što ćemo, kako ćemo piti. Tako vama ne treba. A onda sledi malo snimanje, ali se da potice. Mislim da je ovdje. Mislim da je ovdje. Upravo ste bili juriš. Ovo je bio Juriš. Juriš, da. Baš je bio Juriš. Znaš kaj, kako bi mogla u tvojoj kući prilagoditi za mačka? Znaš kako tam je da će bilo? Mogu li to predložiti? Pošto su mačke su gdje penju i pošto im je sve dozvolila da bar koji se ovu prilagodi za njih. Ako misli gore ostati stanovat. Bravo mačka, skida sve ovo. Ne znam dobro izgledati.
kaže se te tukla. Pa izgleda. Izgleda se pošorali. Miško, pođi, ne boj se mala. Makni mobitel, ne mi ne stradiš. Imaš sviško svih života. Ne vidimo, koja će meni nasao? Imam četiri mačke, pesa, imam štaka četiri. Koja će meni nasao? Ja bih ovo tu gore vidio ovaj pogled. Ovaj pogled je nikim. A mogu mi ovo do vas hoćete. Ovo ste pripremati. Po cijelu dan ću se načinski onako da će ujutro kao su oni one kao kasno večera imaju tuče gotine. Makar i ova crna mi je vaša. Da cigla tu je ovoga oko ti. Još dobro. Još dobro. Još dobro. Još dobro. Još ajde da će kavu. Joj, e, baš mi srbi nosa. Da bi to čisti sinu.
Evo vidiš Gordana, mačka mi se umirila u jaknu. Taman se postavila na jaknu. Vidiš, nisu mačke. Mačke su pametne, vidiš. Našla je toplo mjesto i... Pa da. Pa samo čekam da skoči. Gordana, ko ti je ovo tu na stolu? Pazi, neće i reptije pored tvoje. Evo ga. Mi smo upravo posluženi s našim kavama koje smo naručili. Galaxy. Kao što vidite, nacrtana je gore. Dobro. Zvijezdice kao galaksija i dobili smo uz kavu čokoladicu. Čekaj, pofotkam kavu. Wow, kak dobro izgleda. Daj tvoj mobitel, da pofotkam to. Pazi, te fotke službene ćeš morat dobro paziti. Da ne bi iskočile negdje van. Kako dobro izgledaju. Wow. Kaj ti je mačka uzela mobitel? Nije, nek sam. Polako. Micko! Ej! Mico! Dođi! Da ja ću pofotkat. Da se otvori, čekaj da se otvori. Spor je nešto jako, pa... Idući tjedan ćemo ga mi srediti.
Ne mogu, imam neke dokumente u njemu. Sve ćemo to čupat van. Sve ćemo čupat van, osim aplikacije. Ne možemo, imamo od banke aplikaciju. Koju ne mogu pokrenuti ako... A u banku mi se ne može posao. Tišina, snima se. Ajde. Ok, stavi ovu sliku i stavi ju odmah na Instagram i označi kava u Cet kafeu i adresu stavi. Ja to osjetim mačora ispod sebe. Ej. Ja mačara sjetim ispod sebe. Ej, gdje si? Polako samo, lijepo se metno. Ovo je šteta, uopće i pojest. Ko to me ne smeta dole? Jedan podstanar. I. Imam dole jednog podstanara. Ispod jakne. Jel ide? Idem. Mic. Okay. Evo, tu sam zabrijala stvar. Ej, tu sam zabrijala stvar. Aha, ono kre ostale. Da. Ko se ti boji mace?
Thank you.